ovogodišnja Božićna škola folklora, koliko je polaznika okupila? Ove godine imamo 34 polaznika ukupno, broj je baš manji u odnosu na prošlu godinu, ali to je baš zbog epidemije gripe, eto, imamo i mi isti taj problem. Šta sve dečica nauče kod vas za ove dve nedelje, koliko traje? Ideja je da se kod nas nauče neki osnovni koraci u folkloru, da se to deci približi ta narodna igra i tradicija, pa ko bude želeo da ostane, naravno tu je da napreduje zajedno sa drugom ekipom i da uči i složenije korake i kola. Koji je uzrast kod vas najzastupljeniji? Imamo dosta polaznika koji su predškolskog uzrasta kao i do petog razreda osnovne škole. Oni su malo skromni kad daju odgovore i kad komentarišu folklor, ali činjenica je da im se najviše dopada narodna nošnja i nekako vole našu muziku. Šta je ono što bi možda trebalo posebno da nauče i šta je ono što vi vidite da im nije baš toliko blisko, a veoma je važno u folkloru? Pa važan je folklor zbog očuvanja narodne tradicije, samim tim i identiteta. Muzika koja se danas sluša je više elektronska muzika, a oni treba da se navikavaju na izvorne note i muziku, jer to je nešto što je stvarno u nama, a folklor je baš taj putem kog možemo da se upoznamo sa tom muzikom. I važno je što svi oni u tom uzrastu vrlo lako usvajaju te korake, taj ritam je zapravo u njima, samo ga treba probuditi. Odlično. I na kraju mi recite, da li očekujete da od tih 30 polaznika jedan broj ostane u Kudu Dukat posle školice? Praksa je do sada pokazala da skoro svake godine imamo posle zimske škole jednu ekipu koja, da kažem tako, osveži ansambali koji zajedno posle i napreduju i nastupaju i dođu da te narodne nošnje kojim su oduševljeni, tako da verujem da će i ove godine biti isto tako.